trkači u novitetu najavljuju novi protest za sredu. Podsećamo, protestuju zbog toga što novitet nije dve godine plaćao doprinose za penzijsko osiguranje. Tokom prethodnog štrajka istaknut je bio i zahtev za isplatu junske plate, što je po kolektivnom ugovoru trebalo da se desi 20. jula. Prva rata iz reprograma duga za doprinos trebalo je da se namiri 25. jula, ali je novitet uplatio samo deo. Tokom prethodnog štrajka Aleksandra Ignjatović, potpredsednica sindikata Solidarnost u novitetu, istakla je da sindikat više ne odlučuje o tome da li će štrajk biti prekinut, već da to sada zavisi od radnika. Kolege su i više nego ogorčene i dobili smo oko 3.500 dinara za prvi deo juna, a puna plata će nam biti još toliko. Najavljeni protestni skup je ispred noviteta zakazan za 10 časova, a potom će štrajkači prošetati do vlade Vojvodine.